često kada pišu o femicidu, o ubistvu, onda kažu u nekom momentu intervjuišu komšije koje kažu bio je miran, tih povučen čovek. To je ta fraza koja se stvarno često vidi u medijima. Zapravo sada poznajemo fenomen, sada znamo da on može da bude istovremeno i sjajan komšija, i odličan poslodavac, i vrlo voljen u zajednici, i hrani lokalne napuštene pse, i svašta nešto sjajno radi za zajednicu. I to je ono što nama, u stvari, žene kažu, to kod nas u centru stoji kao rečenica, za selo med, za kuću jed. Nasilje je najteže dokazati kad su ljudi obrazovani, kad su profesionalno uspešni, kad su društveno priznati, kad su cenjeni, kad to sve spolja blješti. Nekad se mi zaslepimo upravo tom nekom profesionalnom uspešnošću. On je profesor, on radi, on do sad nikakvih prijava nismo imali, on je dobar, on je divan roditelj, jer on je divan roditelj, a tuče im majku pred decom. To je jedna od osnovnih, da tako kažem, predrasuda. I ona sama koja preživljava nasilje je ubeđena da nije njegova odgovornost. Neke razne spoljašnje okolnosti su dovele do toga i onda je on ubio pola sela. I to je to što u stvari mediji rade, što mogu da urade i kako mogu da naprave štetu, da otežaju i tim ženama koje su preživele, njihovoj okolini i celokupnom društvu, da u stvari ne vidimo šta je tu, gde je tu odgovornost.